Ponovo se družimo sa vama. Podsjetili smo se hita dana, negde na polovini današnjeg druženja, a sada nastavljamo sa iznenađenjima. Kod deficit sreće kod Dejana Matića, ali kod nas nema deficita sreće jer je vreme darivanja i ono vreme u Grand magazinu kada se mi družimo sa našim divnim damama iz Home Plusa, do duše danas sa jednom damom, Mirjanom Pavlović, PR menadžerom, i donosimo vam neke nove sjajne predloge za kupovinu u narednom periodu. Miro, dobro nam došla. Bolje vas našla, dobar dan. Naš studio je procvetao u svim bojama, u novogodišnjem ruhu, u novogodišnjem raspoloženju, definitivno. Ali moramo da krenemo od onoga što je stvarno u ovom trenutku najaktuelnije, a to je Black Friday koji će trajati i narednih dva dana. Tako je. Black Friday ili Crni petak, ja više volim tako da kažem, jeste događaj kod nas trodnevni. Veliki su popusti u toku, čak do 70%, preko 1500 artikala. Ono što je najvažnije da kažem jeste da imamo 20% popuste na sve male kućne aparate. Tako da požurite. Vikend akcija jeste pred nama, ali opet kažem, Black Friday danas je najbolji dan za shopping. U stvari, taj crni petak, pretpostavljam da znate... Ste vi malo razvukli na tri, da bude tri dana. Jeste. I to je neko vreme za opuštanje i pred ove praznike koji nam dolazi u decembru, možda idealno vreme da dok još ne krenu na najveće gužve, ljudi obave tu svoju kupovinu kod nas. I pretpostavljam da je već od danas svaka vaša radnja prepuna mušterija koje jedva čekaju da ugrebe svoje primerke. Vi ste nama ovde doneli svašta nešto, ali najviše novogodišnje dekoracije. Tako je, donela sam malo prosto da pokažemo vašim gledaocima i pored toga što sam želela da malo ovde raspoložim i vas i da ukrasim ovaj prostor, koliko ima lepih proizvoda. Ovo je zaista jedan, kako bih rekla, jedna kap u moru predivnih proizvoda. Jedna trunčica, ali čekaj, Miro, molim te, raspoložila si nas, ali mi uvek volimo da raspoložimo i naše gledalce. I zato ćemo na samom početku reći šta im darujem u ovom segmentu našeg razgovora sa vama. Dva sjajna poklona. Jeste, evo ja iskoristit ću tu priliku. Prvi poklon jesu ovi naši već dobro poznati Nava noževi. I to je stvarno vredan poklon. Ja sam namerno izabrala ovu crnu kolekciju, pošto Black Friday je, jel? Ceo set ovih noževa koji su od nerđajućeg čelika, sada za vikend ovu akciju je 1099 dinara. To je zaista cena koja je jedinstva. Sedam delova u tom setu za 1099 dinara. To je stvarno neverovatna ponuda, ali to će biti nekome neverovatan poklon od vas. A ono što moramo da kažemo, brojevi telefona 404500, pozovite nas, ali pretpostavljam da ih vidite i u našem ekranu, ali nije zgorak da vas podsjetimo. A drugi poklon? Drugi poklon jeste ovaj kofer koji je takođe sada za vreme trajanja naše akcije, koja traje tri dana, moram to stalno da ponavljam da se ne zaboravi, 1499 dinara, znači 50% popust, što je neverovatno obzirom da ima i točkiće i vrlo je praktičan, lagan, staje i u ručni prtljag, ko putuje avionom, to mu je veoma važno, znači odgovara tim dimenzijama. Ima i pregradice, prosto vrlo je praktičan i... A cena mu je fenomenalna. Da. Pravi poklon za ovaj period kada verovatno mnogo njih i planira neko putovanje. Jeste. E sad, ono što bih ja još sada htjela da kažem jeste da mi imamo mnogo noviteta. Naše radnje su, sigurna sam da su vaši gledalci videli, toliko proširile svoj asortiman i idealno je vreme da posjetite Home Plus na Beogradskom sajmu, u shopping centru Ušće, na Trećem spratu, u Zemun parku i na još lokacije u Srbiji, u Nišu, u Novom Sadu, u Kragujevcu,
su i online kupovina, naravno, nećemo zanemariti, www.home-plus.rs. Ti držiš u ruci jedan fantastičan album, ali to nije bilo kakav album za fotografije. Imamo i u manjoj varijanti, ali smo ga otvorili pa ćemo pokazati našim gledalcima. Znači, ako želite vaš album sa porodičnim fotografijama ili fotografijama sa letovanja ili kakav god, on je ovakav kad je prazan. Vi stavite fotografiju, onda možete da mu dodate ili ovu malu čipkicu, na primjer, secnete i stavite. Onda možete da dodate cvetić, šljokicu, šta god vam padne na pamet po vašem izboru i po vašem ukusu. Secnete, dodate i mislim da to, Miro, ima i papir ovakav, pa može da se stavi neki ram. Ima svašta, evo vidite. Da. A ono što je meni ovdje zanimljivo, da, znate svi koliko je ovaj digitalni svet nas udaljio od tih uspomena koje više i ne čuvamo na pravi način. Meni je nekako toliko bilo drago kad sam vidjela da su stigli novi artikli, a da su nas vratili u neko staro vreme. Da mene podsjeća na spomenar koji sam pravila kada sam bila mala. Jeste, ja stalno sa svojom decom pokušavam neki kreativni rad da osmislim slobodno vreme, da kreativno provodimo vreme i mislim da je ovo stvarno fenomenalno sad za neko provođenje vremena sa najmilijima. Uradite slike i zajedno sa porodicom uživate u sređivanju svoga. Dekorišate svoje uspomene cvetićima, mašticama. Sa tom porodičnom pričom, ovo je jedno porodično stablo. Jao, što je lepo. Što je isto prelepo. Fenomenalan poklon, stvarno. Znači, ovdje se lepe sličice također, mama, tata i tako. Bake, deke, bočna krila. Ovo je jedno malo porodično stablo. E, malo, da ti kažem, u današnje moderno vreme, kad imam ove patchwork familije sastavljene od više nekih, sa više strana, ne znam kako bismo to uspjeli da lepo složimo. Da, pa to onda moraju neke manje sličice. Nema veze, svi će da stanu. Svi će da dobiju svoju granu, pa neka vise. Nije problem. Jeste, isto, stvarno. Da, evo ovdje kod mene ima i ovih albuma za decu, tačnije za decu, ali opet su nekako za mlađe generacije. Tako da smo pokrili što se tiče albuma sve generacije. Što se tiče albuma i čuvanje slika, eto, prosto želim da naglasim i sigurna sam da je svima žao što su se izgubile te neke... Sada imamo Facebook albume, Instagram, tako da je ovo i moderna tehnologija. Što poprilično oduzima na toj lepoti čuvanja tih nekih lepih uspomena. Ali ono što je još super za mlade zombi generacija, i kako zovemo, to su ovi zombi koji idu ulicom i ne čuju ako im sviraš kad dižeš kolima, prelaze ulicu jer imaju slušalice. Pa da, to nije dobro. Nije dobro, naravno, ali nije ni loše da slušaju muziku kada uče, kada šta god da rade. Mladi ljudi ili ovi stariji. Znači, imate slušalice koje su fantastične i kad želite da ih spakujete da vam se ne gube i mrse po torbi, imate ovo jaje u koje možete da ih stavite. Jeste, zato što stvarno svi znamo koliko je to dosadno. Ja imam jedno 6-7 pari ovakvih slušalica koje su negde tako zgužvane. Znači, svake ove naše slušalice imaju sada taj jedan prostor za odlaganje slušalica kada ih ne koristite. Što se tiče kvaliteta zvuka, kvalitet zvuka je stvarno na visokom nivou. One su ergonomske, znači dugo se mogu držati bez ikakvog neprijatnog osjećaja. Naravno, pogodne su i za iPhone, HTC, Samsung, apsolutno. Znači, slažu se u sve uređaje. To je sjajno i slažu se fenomenalno uz vaš novčanik jer koštaju svega 499 dinara. Jeste, što je isto jako važno da kažem, to je sada i tokom trajanja ove naše vikend akcije. Prođite našim radnjama, vidjet ćete zaista predivan asortiman, mnogo toga za, evo sad... Nova godina, da. Nekako se ove godine ranije okrećemo i kićenju i jelkama. Ja sam juče kupila svoju jelku, naravno u mojoj radnji, Home Plusu. Jelka na vreme u pola cene. Tako je. Poslušala sam ja svoj savjet. I ovi, na primjer, ukrasi su 399 dinara.
ceo ovaj komplet, što je, mislim... Da, šest lepih kuglica. Tako je. Ima i tih fenomenalnih. Ja volim te snežne. Srebrno-snežne favorit. Jeste, donela sam ove zato što nekako su stvarno prelepe i elegantne. Jedan je 199 dinara, ali stvarno su prelepi. Ja nisam mogla da izaberem od toliko velikog i lepog izbora koji imamo šta je to što bi bilo najlepše. Imamo i venčić prelepi kad smo kod novogodišnje dekoracije i njegova cena je pa simbolična. Ja, jeste, ona je 600 dinara, znači stvarno predivan jedan. A predivan je već, da mi smo ubacili slušalice. Mi smo već slušalice dekorirali. Okrili smo, da, ali ono što je stvarno nama privuklo veliku pažnju, a i kada smo već i kod nove godine i cele ove priče, svakako ćemo se i poklanjati nekome nešto. I vi ste nas i opremili sjajnim papirima, sa jednom dekoracijom za poklone. Da, e pa sad ovo je trebalo da bude jedna tajna. Jo, znači, tako. Da, ali ja nema veze. Ja sam je otkrila prevremeno. Neka jer... si je otkrila. Ovo nije ni sveska, ni knjiga. Ovo je u stvari ukrasni papir. E sad, imamo u dve dimenzije. Pogledajte, sad stvarno je zgodno. Samo se odlepi i to je već spreman papir u raznim dezenima. Ima ovaj u manjem formatu i u ovom većem formatu i eto, ne razmišljate da li imate ukrasnu kesu ili treba da upakujete poklon. Nadam se da ćete pakovati mnogo poklona u narednom periodu. Tako da, isto fenomenalan proizvod. Znači, ova veća je 800 dinara, a ova manja je 600. I ima... Obezbedili ste se za duži period. Pa, boga mi za novu godinu. S obzirom da ako svim ukućanima upakuješ poklon, to je to. To je to, jes. A ne moraš da se mučiš. Novogodišnjeg perioda je dugotrajniji. Tako je. Znači, još bih voljela samo da naglasim da je, što se tiče uslova plaćanja, i dalje je velika pogodnost, kupovina na 24 rate bez kamate, na nameštaj, rasvetu, tepihe i zavese. Tako da, što se tiče, naravno, naših VIP lojalty kartica, svi znaju da tako ostvaruju i popuste pri kupovini. Tako da, eto, očekujemo da nas posete i nadam se da će uživati u našim radnjama. Sigurna sam da hoće. Miro, nemoj da bežiš, ostani još sa nama. Naravno. Družit ćemo se nešto i kasnije. A sada ćemo da pogledamo šta ima novo u estradnom svetu. Šta je ovog puta zabeležila kamera Grand Newsa. Gledajte najnovije priloge koje su nam doneli iz sveta poznatih, a mi se brzo vraćamo. Kao što smo vam obećali, ponovo sa nama u studiju Mirjana iz Home Plusa i definitivno i kada vidite sve ovo što držimo, sigurno sam da i znate ko je sa nama. Sada smo malo promenili okruženje, sada smo se zatrpali ovako pravim ženskim alatom. Tako je, tako je. Pa evo, ja ću samo iskoristiti opet priliku da pozovem sve vaše gledaoce. U toku je Black Friday ili Crni petak. Nije crn, vrlo je veseo. Tri dana velikih sniženja u Home Plusu. Pa u skladu sa tim, evo, ja sam donela sada ovde neke naše novitete iz kuhinje. Ali pre svega toga, ja znam da Kaća, ti to sad očekuješ od mene da kažem. To su pokloni. Ja sad čekam da kažem mali pokloni, pokloni za naše gledalce. Pre nego što predstavimo ove super cool spravice koje ste nam donela, koje ste nas oduševila, moram da kažem, od ovog drugara ovde ću se ja mnogo teško odvojiti. Pa, ja znam, da. Čekaj, ovaj je tvoj, ovaj je moj. Ovaj ide. Da, evo, to će biti današnji poklon. Ja mislim da, u stvari, sigurna sam da će se nečija dečica ili unučići jako obradovati. A evo, Katarina, ti toliko voliš, tako da i odrasli bi mu se obradovali. Stvarno je predivan. I eto, ovog puta poklonit ćemo tog divnog Deda Mraza. E pa, čao, drugar. Da, imamo fenomenalne akcije na sve jelke, Deda Mraziće i ukrase i potpuno smo spremni za novogodišnje praznike, tako da požurite i to je sada na velikom popustu u Home Plusu. A pored Deda Mraza poklanjamo i ovaj kofer, već sam pričala o tome, Black Friday, 50% popusta, 1500 artikala na akciji do 70%. Ovaj kofer je sada 1500 dinara, inače je 50% popust, tako da eto, i njega poklanjamo. Mislim da je stvarno odličan sjajan. Malo čas smo pričali šta sve kofer može, tako da nećemo ponavljati, ali zato što imamo gomilu nekih drugih malih slatkih stvari koje moramo da predstavimo. Za početak, ovu cool mamu.
tako se zove, ja sam je ovde namerno uzela za sve ljude koji kad otvore frižider da ne bi pali u nesvestu da ne mirisa, Cool Mama će im pomoći. Stavi se soda. Jeste, soda bikarbona, vrlo jednostavno, otvori se, samo se rasklopi, potpuno, potpuno jednostavno i vrlo praktično. Ona čuva svežinu i prijatne mirise i one koje su malo neprijatni, ona prosto upija. Tako da 3 meseca može da samo je jednom ubacite i ne razmišljate naravno 3 meseca o tim neprijatnim mirisama u frižideru. To je samo jedan od artikala koji su sada stigli u Home Plus. Zaista toliko je inovativnih proizvoda stiglo i evo to što držiš sada... Da, nastavljamo sa inovacijama. Ova moćna spravica može sve da otvori. Jeste, to je čarač all in one. I flaše, i vino, evo, ovako se skloni, i tegle, za one koji se muče s teglama, kao ja, na primer, a nemaju snagatora pri ruci da otvore. Jeste, vrlo praktičan proizvod. Onda može, bukvalno sve, evo, tu su flaše, vino, pokazali smo šta sve može, stvarno. Da, sve detalje otvara, a ovo što je isto zanimljivo za sve domaćice, je i ova kašika sa... kao vagice, je li tako? Jeste, to je vagica sa koja... merom. Jeste, i ona meri, znači ima kašiku gore. Svaka domaćica zna koliko je važno da posebno kada kuvate ne onako opušteno, nego kada je to malo važnije. Sada je 999 dinara, vrlo praktična artikla, znači za začine, za bademe, mlevene, za sve tako malo, ajde da kažemo, za začine je uglavnom praktično jako proizvod. E sad, ono što je moj omiljeni proizvod, to je ova ruka. Evo je i tu kako izgleda naranđasta ruka koja drži... Uvek ste se pitali gde da odložite varijacu kad mešate. Tako je, ja sam se uvek pitala. Pa ispadne, pa isprlja sve okolo. Ili uvek prlja, jeste. A ovo je, znate i sami već, materijal koji trpi visoke temperature, ničemu ne smeta, znači uvek možete spustiti tu varjačicu koja je prljava i nećete da prljate podlogu. E sad, pošto sam tu ručicu stavila ovde, ja ću je skloniti da vam pokažem sad jedan inovativan proizvod. U pitanju je Tefalovo posuđe, odnosno njihova linija posuđa koja je genijalna. Ingenio se zove, upravo zbog toga. Znači ima... Ne bez razloga. Ne bez razloga. Ima ovu vrlo specifičnu i jedinstvenu ručku koja paše na svaki, evo, na tiganje, znači na šerpu i između ostalog može da se i peče, znači u redni. Ovo je naravno non-stick nelepljiva podloga i jako je važno da naglasim da je sada u toku trajanja ove vikend akcije i ovo posuđe na popustu. Znači Tefal je napravio nešto stvarno izuzetno, može se odlagati, ima neke plastične poklopce koji takođe paše na svaki od ovih i na kaserolu i na šerpicu i na ovaj tiganj. Eto, to sam htela isto jako važno da kažem, da je stvarno inovacija u pitanju. E sad, važno je kad skuvate jelom, treba vam escajg. Morate nečim da jedete, je li tako? Tako je. 24 komada. Jeste. 4999 dinara. Pogledajte kako izgleda. Evo, ja predlažem, to može biti i poklon. Stvarno, uvek nam je nekako to u manjku, barem što se mene tiče, ali i jako mi je važno da naglasim da je u pitanju ovaj italijanski escajg, da je vrlo visokog kvaliteta. Znači, sad ne znam koliko ove žena i generalno koliko ljudi znaju kako se kvalitet escajga uopšte procenjuje. Znate da je važno da ima neku težinu, znači da ima određeni milimetar, odnosno određena milimetraža, ajde da kažem, onda da se ne savija ni malo prilikom tog pokušaja da ga savijete. I naravno, ovo je jedan od naših stvarno i najboljih escajga po odličnoj ceni, zato što ima 6 noževa, kašika, viljuška i dezertni kašičica. Eto, to je što se tiče tog escajga. E sad, to. Šta tu kuvamo?
E ovako, ja moram da kažem da je za mene ovo revolucionaran proizvod što se tiče kuhinje i ko je smislio stvarno... Hvala mu. Hvala mu. Ovo je pekara, Tefalova opet pekara, 20% popusta na sve male kućne aparate u toku trajanja ove vikend akcije, počevši već od danas, to jest od jutros, tako da požurite u Home Plus. Sada je 13.279. Ono što je inovativno kod ove pekare jeste da mogu da se pripremaju bezglutenski proizvodi, hlebovi, kolači, keksići. Imamo 28 recepata uz to, znači ima 17 automatskih programa. Može da kuva i džem. Može da kuva razne kaše, može da skuva bilo šta. Znači, nije samo pekač, nije samo za hleb. Nije samo za hleb, tako je, i za tortu, i testo, možete testo za picu, testo. Onda imate 15 sati odloženi start, što je isto fenomenalno. Jel, ume sam da ode u prodavnicu? Jedino to još nije naučim. Ako ga lepo zamolite, možda i... Ja probat ću posle emisije. Jeste, ali stvarno, eto... Ja moram samo da pitam, to se otvori... Tako, otvori se, znači, pa automatski je program, znači sve je zaista na dodir, vrlo se lako pere, znači ima unutra samo jednu posudu koja je takođe nelepljiva i samo se izvadi i opere. Ono što je za mene najvažnije, to je da uveče sve ubacim sastojke ili isprogramiram ga i meni ujutru vruć hleb. Moram samo još pre nego što završimo, ostalo nam je ninja jaje. Ninja jaje. Jeste, dobro si zapamtila. Da. Ovo je isto jako slatko. Tu se ubaci jaje sa danje strane, pošto je ovo guma. Znači, lepo to se, kako da kažem, lepo prijanja. I onda se stavi da, evo tako, lakše izvučete to kuvano jaje. Ovo su stvarno onako vrlo simpatični proizvodi. Da, jako praktični. Jeste. I evo još da ne zaboravimo samo... Ja o papričicu, ljutu papričicu za malo. Ovo je papričica isto ko ne želi da začini koje ubacuje i biljke, znači peršu, lovor i tako to, kad kuvate supu ili nešto, ubacite sve to unutra, fino zatvorite i ovo se kuva zajedno u posudi, odnosno u šerpi u kojoj kuvate. Da, bez ikakvih problema i kad bude gotovo samo izvadimo. Jeste, i posle to izvadimo. Ja moram da ne zaboravim ovaj detalj, da, pošto sam sigurna da nas gledaju ljudi koji poput mene više koriste te neke instant stvari, da ukoliko želite da zatvorite neku... Pa evo, prečicu sa hlebom ili gleteon ili šta god, možete sa ovim da ne kuburite više sa onim gumicama i da pucaju i da se... Tako je, znači Home Plus na sajmu, Home Plus shopping centar Ušće, na trećem spratu, Zemun parku i u Kragujevcu, Novom Sadu, Nišu. Zaista imamo fenomenalne ponude, novi su proizvod u pitanju, trodana akcija. Da. I za ono kojima možda nijedna radnja nije blizu. Homeplus.rs, tako je. Požurite dok traju ovi fenomenalni popusti. Miro, vidimo se sljedeće nedelje. Vidimo se, hvala. Hvala puno, stvari se nam donela. I za kraj slušamo Kaleta Dijamanta i Belog Anđela.